Evo ga, pozdrav svima, opet Cener partija. Ajde, 4-5 mi je neko rekao da rijetko igram. Pa evo ga. Da vidimo, skakač F3, skakač C6. Moram ovaj nekakav logaritam dok... Ili možda neka zagonetka da shvatim po ovim brojevima. Po ovim brojevima koje mu je... Ajde, igrat ću ovako. Koje mu je ime. H6 da mogu G6. Može se puno miksati u šahu, ne morate slijediti utabane puteve. Evo, čista igriva varijanta. Ako on sad gurne D4, može. Ja mogu jest, mogu i ne moram. Evo, nije. Sad mogu miksati konja na E7, konja na F6. Čista igriva varijanta, zašto bi vi igrali svi uvijek isto po teoriji lovac C5, pa on vama konj G5 i to, evo. Šta fali poziciji? Ništa. Roksica, D6, mogu čak rohadicu malo i odgađati, evo D6. Da ga slovac G4 pripremim. Ako igra H3, što će on vjerojatno odigrati, onda G5, skakač G6 ide brzo. Ide brzo. G5, G4 možda čak. Da. G5, G4. G5 pitanje. H3, G5. D4. Ne, ne može D4. Ne, igram G5. Ide, igram G5. Ajmo da maknemo ovaj zvuk, vibraciju na mobitelu da ne smeta. D4 na G4. Šta će na G4? Aha. G4, HG4, lovac G4, lovac F7, šah. To mu je ideja. Dobro, shvatio sam. Znači, kad bi ja igrao G4, on bi čovakenzi, ja čovakenzi i on lovac F7. Ma šta pričam, dve figure sam poludio. Pa daj. Šta pričam? Puf. Pričam bez veze. Teška moja pozicija već. Skakač E5 hoće. Skakač E5 sad hoće lovac F7 i skakač E5, shvatio sam. Dobro. Znači mogu lovac F3 pa skakač E5. Solidna pozicija. Mogu uzeti D5. Šta će na D5? Ništa posebno. Znači skakač E5, lovac F7. Ne, opet pričam gluposti. Ispričavam se, ljudi, stvarno ovakav splet gluposti pričanja, dugo nisam pričao, uzem skakač E5. Ne može lovac F7 ili jedem skakač F7. Ne, kralj F7. A na skakač E5, damica, nije to legalo mat. Ovo je ipak druga pričica. To. Može. Može, može, može. Sad bi ja trebao organizirati napad. Ajde, lovac D7. Moram ovaj mi ključan potez da dođem na G6. Mislim, onaj G5 nije bio nužan, ono sve što sam igrao, ali moram hrabro. A, pozicija je još u levelu. Ako uzme skakač E5, lovac E5 ili D5? Teško pitanje. Ta, prije D5, prije pišaku. A on lovac G4. O. Dobro, hoće F4. Sad bih ja mogao biti malo lukav. Ja ću sad odigrati jedan potez koji će njega iznajeti, igra moj potez. Črza pišaka. Ako uzme, onda odigram negdje skakača i dama H4 na mat. A linija zapravo koja meni pješak smeta. Ako sad igra F4, dobio sam točku G4. A imam čak i neke sporovozne ideje. H5, H4, H3. Dobro. Dama D2. Puštanje masti. Skakač G4.
da li uopće treba mjesto u glovca. A treba bih. H4, H3. Aj skakač G4. F6, G6. Aj skakač G4. Ipak ovo je nešto bi trebao vrijediti. Imam dojam. Tako je, sad sam mislio F6. Ha, moram to odigrati F6. I skakač G6. Dobro, ovo slavim. Ovo polje slavim. Lovac F4, najbolje. I na skakač G6, skakač F5. Uzmem. Da, nije tako sigurna pozicija. Kako da dođem u veliku rohadu? Ovaj skakač mi je dobar. Dobro, on hoće skakač D5. Ovo nije tako najna pozicija. Nije tako najna pozicija uopće. Možda moram skakač E5. Promjenu paradigme. Ja ne mogu, nije mi logično mica toga. Da žrtvujem još. C6, dama B6, nema smisla. C6. I sad ovdje potis ja trebam igrati. Kako uvodim figure? A pada mi neka lužačka ideja. Kralj je F8 na pamet. On koin D5. Hajde da probam gluposti. Ovo je potez. Koja je ideja? Mislim, ideja je malo onako presuptilna, ali šta ću to. Jednostavno ne vidim drugčije kako uvest damu. Ovo mi se sviđa. Jer se on ipak malo tu slabi. Dobro, skakat će 5. Ovo ja ipak, ovo mi ipak ulakšava. Sad C6, dama B6, recimo već neke ideje, sad mogu promijeniti plan. A skakač G6, opet će biti malo drugčije. H4, sve mi sad igra. Mislim da je pogriješio. C6, neću, aj H4, to mi je koristan potez. H4, H3. Dobro, ne moram žuriti, to ću čuvat kod jokera. Da. Lovac B5. Zašto mi daje C6 opciju? Dobro, hoće me stisnut na D6, shvatio sam. Ma dobro, C6 moram igrati, ok? Sad će se vratit. On će se vratit. Vratiti, prijeti će. Dobro. Hajde, dama je 8. Ako me napadne ovoga, imam moj potez. Kako mi je ovo loše na českom, opet ovo kad strelice ne mogu kosu. Ne razumijem zašto
mora ovako biti, zašto ne može biti ovako? Strojica, a ništa. Skakač B3. Dama G6, da li mogu žrtvovati? Ha. Ne mogu. Da. To. Sad bi ja najviše volio njega napast po D-linije. Ništa, ne mogu sve u životu. Moram se prvo malo stisnut. Prvo se moram malo stisnut, pa ću onda napast. Skakač A5. Sad se ipak bavi sa mnom. Ne sviđa mi se ovo šta da radim. Moram to B8. I on će skakat C4. Ja. Skakač A5 sam zaboravio. Ovo mi neugodan potes sad. Neugodan potes. B5, B6, B5, konj tu. Neugodan potes. A ne znam kako ću ga tamo probiti. Da. Da, jači igrači bi mi ovo odigrali. To je fora, još igram malo na ovome ljevom nivou. Jači bi me tu probili, dobro. Okej. Okay. Dama G6, ima li šta gore, loše, pa dama G6 na mat, ajde. Top D2. Hoće lovac D1. Razumio. H3 lovac D1. A3, lovac D1. Lovac H6, mijenjam. Moram uvesti stopa. Kako ću uvesti stopa? Aha, imam neki potesić. Neka sitna taktikica se možda pojavila. Skakač B6. Skakač A5. Ne smijem žuriti. Ajde ovaj potes. Da mu oduzmem to skakač A5 polje. Ne smijem žuriti. Možda trebam lovac E6. Tako je. I trebam sad ovaj potes. A igrač je skakač. Samo ovo. Ajde odigrat ću ovo. Idem ja njemu zaprijeti prvo tu. To. Ne mogu sad puno komentirati, nemam puno vremena. Što sam komentirao sam.
Nisam baš odigrao dobro. Morat ću nešto izvući. Neko čudo. A čuda neće biti. Zeznam se, zagipsao sam se. Zagipsao sam se, konj F6 dobio. Da. Da. Gotov sam. Gotov sam. Da, zagipsao sam se. Joj. Gotovo. Da. Ništa, svaka čast. Svaka čast. Kako sam se zaglupsao. Da, daj da vidim. Živo me partija zanima. Da. Da vidimo. Mal postotak s moje strane. Ajde vidimo. Ovdje mi... Ne ima šta kaže Mašingen. Ovdje G5. Da, nije, pa mislim ok kaže. Mislim, može se igrati. Sad se ja mogu tu drviti ovo. Crni stoji super. Normalna pozicija. Ja volim ovakve pozicije. Kao 0.40 za... 0.30 za bijelog. Znači ništa, crni stoji dobro. E, ovo. To. Ovo je dobra reakcija njegove. Na bočni napad, udar u centru. To. To, da. Ovdje sam se sad prvo uplašio ovakve neke ludosti, ali prvo nisam dobro izbrao figure. Znači, to ne ide. A ovo, sam zaboravio da kad uzmem ovo, ne može on prvo baciti tu, pa ću ja kao ovo pa otkriveni napad, pa mi pada figura, nego ja uzmem skakač F7 i dobijam. Dobro, to, lovac D7, kaže da sam trebao igrat dama D7, kako ne, ja sad čovjek misli ovo i gubim figuru, ali sad on vidi da, da mogu tu baciti, a to nisam vidio. 0, crni jednako, crni malo bolje možda čak. Lovac F3, ovo, daj, meni je palo napad s kakačem uzimati na F3. I šta ovo igra u poziciji? Aj, si jednaka pozicija, da. Crni stoji ok. Ali ne, nisam htio, htio sam fight. Znači to, lovac D7, skakač D4. Tako je. H5, lovac dama D2, H4. Skakač G4. Da, ovo mi je, znači, ovaj plan mi nije bio dobar. H4 kaže da sam trebao igrati. Ali bijeli malo bolji. Da. Kralj F8, sad mi je bila ideja da tu prebacim. Da, mislim, ovo je sa praktične strane nije loš potez, ali... Ali... Tu sam stao. Ovo lovac B5 vrlo čudan potez. C6, lovac C2. Tu sam stao. Ovdje nisam našao pravi plan. Možda ga nema. Možda ga nema, A5 mi je palo na pamet, ja dama je 8 i on skakač B3. Skakač B3. Da, ne mogu ga probiti, čekaj ova zelja. International. Samo da ne bude vraćanje nekih bodova poslije kompjuterskih. To. Da, ovo mi je palo na pamet da može igrati skakač C5. To. To. Puno vremena sam trošio, ovdje nisam našao plan, evo, ovo je pozicija, kompjuter kaže, šta evo, prvo kaže plus 1 za bijelog, sad kaže jednako. Kojim planom je, kako, koji mi je sad plan ovoj poziciji, evo, ne mogu naći, da imam turnijsku partiju, nešto bi pokušao premotati figure, na lovac E6 mi se vrati skakač D4, ne vidim ideju, znači na ovo, igram i ovo, šta igram sad, nešto na C4, vrati se nazad, Neću tako igra šah. Neću se vrati. Mislim, to bi Petrosan moraš biti da skužiš da ti je najbolje gubi tempo i čekat. Kralj G8. A, kralja na H7 strpat. Ja ne znam, isto mi nije logično. Pitanje. Nema ovdje pravog plana možda. Ovo nešto tu vrti jednako, ali...
Ja ne vidim kako ja mogu nešto kreirat. Mislim, pogotovo za brzo potezni šah. Moram nešto kreirat, ne mogu tu tapkat na mjestu. To. Da, sad sam htio, šta sam htio? Htio sam ovu foru, ako uzme, ovo sam vidio, ne znam da li ide. Lovac K6. Lovac F4, sad uzet na G4. Ovo sam htio. Ako ide. Šta ovo? Da, uzme da u G2. Da, ništa ubaci, ne ide ni to. Ne ide ni to. Aha, lovac F4, lovac G5, lovac G5 pa kreit napad po H liniji. Dolazi obzir. Dobro. A mislim, nije njemu idejno uzet. Iako sam si sad smanjio potencijal, ali bilo mi je logično da pokušam tu nešto. Mijenja crnopoljca. Skakat će se, loš potez. Dama G5 mi je bila prva ideja, onda rekao kao on će dama G3. Dama je 3 uletiti. Evo, nisam vidio. Ovo je dobra igra. Dama je 3. Ja sad rekao, igrat će mi F4, šta radim sad? Dama je 3. To mi je bila prva asocijacija. Koliko imam vremena? Da, 1.27, dovoljno. Ali nekako sam htio voditi figure, zeznu sam se. I sad sam aj bok. Ne mogu ništa. Da, gotov sam. Imao sam šansu, ali nisam bio na visini. Ništa, šta je tu je? Čari internet šaha, ali evo, kažete na 10 minuta da vam je malo zgodnije, da možete više uživati i vidjeti u partijama. Vidimo se, bye!